Još malo je ostalo do kraja prvenstva Košarkaške lige Srbije. Posle poraza od Mladosti u 29. kolu na gostovanju u Zemunu, pirotske košarkaše očekuju novi izazovi. Na domaćem terenu dočekuju sutra u zaostaloj utakmici ekipu Vršca. Trener košarkaša Filip Soce kaže da utakmice idu konatraci i da gust raspored ne dozvoljava ispadanje iz forme. Vršac je ozbiljan tim, a Soce veruje u svoje igrače. Mi znamo svoj cilj, neki naš plan je da stignemo do tih 11 pobjede. Za to nam trebaju obe pobede kući u utakmica koja nam prestoje. Već prva ozbiljna prepreka je Vršac. Vršac ekipa sa možda u 4-5 najozbiljnijih rostera u ligi. Nama će trebati ozbiljna koncentracija i mislim da utakmicu možemo da dobijemo samo jakom željom, voljom i dobrom defanzivom. Đukan ima problema i dalje sa tim kolenom, tako da verovatno neće sutra igrati. Ovi ostali su, hvala Bogu, za sad svi zdravi i spremni. Trener pirotskih košarkaša kaže da je cijela sezona bila zahtjevna i odvijala se u specifičnim uslovima, a odsustvo publike se osjećalo. Verovatno mi sad ne bi bili u ovoj situaciji da se igralo pred publikom, ali mi smo definitivno u nekom, ajde da ga nazovem, jeste kraj sezone, ali neki uspon forme, stvarno dobro igramo i na strani, i kući. Sad koliko je lakše, nije lakše, sami ste rekli kad nema publike, faktički isto gde igrate, ali ajde, lepše je kad igrate kući. Socek se na kraju kratko dotakao prethodni kola ističući da je epidemija u velikoj meri diktirala tempo. Možda je malo šaljivo i nije, prva će biti korona, druga će biti korona, ispašće korona i korona, ali izgleda se ispostavilo da nije korona nešto najgore što nas se zadesilo, nego rekao sam i na prošloj konferenciji, nego izgleda ljudi, u stvari ne ljudi. Ja verujem u moje momke i oni će naći motiva i želje i opet ponavljam, mislim da će sutra na terenu biti pravi, a vezano za ova dešavanja, klub će izaći sa saopštenjem. U posljednjem 30. kolu Košarkaške ligi Srbije Pirot je domaćin ekipi Slobode iz Užica. Kako je najavio Socek, ovaj susret neće se igrati za vikend kako je predviđeno rasporedom već u utorak 13. aprila.